Dobro jutro, dragi ljudi. Danas je moje apsolventsko veče i ja sam tako nekako emotivna zato što bukvalno sam se malo preraspakala, ja koja nikad ne plačem od sreće, ali krenule su mi suze jer su mi toliko emocija u trenutku došlo, jer sam radila film u glavi kakva sam bila pre 2 godine i ne mogu da verujem da sam se to i ovdje zabeležila na YouTube-u i da je sve nekako tako se spontano dešavalo da ja vama prikažem neki moj proces promjene. I danas nije poenta u apsolventskoj večeri, nije poenta da bit će nam lepo, provešćemo se, poenta u tome da sam ja ponosna na sebe, da sam stigla do ovdje, da drago mi je što završavam fakultet, ali mi je mnogo draže što sam upoznala sebe i što sam naučila da budem sretna sa sobom. I danas sam rešila da vas vodim sa mnom kroz ovaj dan, da se spremamo zajedno za apsolventsko veče, da se šminkamo, da spremamo frizuricu i da vidite eto, kako će to da izgleda danas kod mene, jedan daily vlog sa mnom. Ali, pre svega toga, da se mi razumemo, ja prvo moram da jedem. Ostalo mi je pice od sine što sam naručila, tako ću pojedem ta 2 parčeta i onda idemo do trafike da kupim sladoled. Da ja zadovoljim moje te potrebe, pa ćemo mi da nastavljamo dalje, da čupkamo obrve, da ne znam nija šta sve radimo. Uglavnom, joj, malo sam preterala sa mazanjem po ovom, kakav mi je lakat. Koga boli ovo? I treba i da se namažemo možda još jednom. Tako da vodim vas sa mnom kroz ovaj dan i nadam se da ćete uživati. Malo je odmorio pod treninga, idemo sada u Gent. Ja sam se spremila, mislim spremila. Da mi prvo jedemo, pa ćemo sve ostalo. Za vrtinski spremila, bukla sam ovaj čaperić, čekaj, idem kupati odmah. Kažem. Time is gap. Rešila sam prvo malo da sredim stan, zato što će dolaziti moji, jel te, pa ne bi valjalo da bude toliki haos. Mislim, nije haos, samo da opere malo sudića što je ostalo i onda idemo po sladoled. Inače, moram da snijem samo glavu, zato što ne mogu da nađem šorc, na pranju mi je... A idem u stanu po gaćama, mislim, ja ne znam ko ne ide, kad je ovolika vrućina, šta ću ja da radim i onda ne mogu da se snimam kao čovjek. Ali bolje ću se posle, pa ćemo se snimati. Da li sam uzbuđena povodom apsolventskog? Jesam, drago mi je. Ja se izvinjavam. Ali da sam sad nešto kao u hajpu nekom, nisam jer sam umorna, jer sam retard izašao 4 puta za 4 dana. I onda sam malo i umorna i planiram da odem da kupim taj sladoled. Da se vratim, da popijem kafu u miru i da pogledam kakvu šminku želim na nekim od ovih stranica Instagram, ovih devojaka koje su mi slične meni nekako. Mislim, ja znam otprilike šta ću da radim. Ja ću podići visok rep i uradit ću tamne oči i možda ću staviti kao ombre bordo crvene usne. To mi se svidjelo, ja sam prije neki dan to uradila, vidjeli ste možda u prošlom vlogu ako ste gledali. Međutim, možda i stavim samo nude usne da ne bude previše i tamne oči i tamne usne. Mislila sam da uradim loknice, to je bio plan, međutim, moja kosa je mnogo gusta, čekajte. Moja kosa je mnogo gusta i ja ako pustim kosu na povoljnoj vrućini gdje je sada toliko vruće, mogu zamislim kako će i večeras biti, neka hvala, tako da dižemo visok rep, haljina mi je uska, satenska, crvena i dobro je da sam obukla to jer sam planirala da obučem odelo. Odelo, dobro je da mi mama rekla da li si realna, kako crno odelo. Tako da, ajmo da sredimo sudove i onda ćemo da nastavimo ovaj vlog. A, udari me Miljuška vlog. Napravila sam nešto za neke vitamine, što se rastvara, nije ni bitno. Mnogo mi se spala. Znači, ja ne znam kako ću izgledati večeras. Probudit ću se, verovatno, ali...
Sad ću malkice da dremnem, oprala sam sudove i samo malkice da spustim glavu, naviću alarm da se ne uspavam i onda da bacim đubre i da kupim sladoled. Jebo, zapala sam za taj sladoled, kao da mi zavisi život od sladoleda. Ono što je plan jeste da se sredim i da se slikam prvo sama ovde, a onda će doći moji i doći će drugarice. Neke ne mogu, ljubim ih, ali vidjet ćemo se posle. I tako, nemam mnogo planova. Ljudi su za svoje apsolventsko večer uzbuđeni, ja stvarno jesam uzbuđena, ali ja stvarno ne mogu da pokažem svoje uzbuđenje trenutno. I mi se spava. Čujemo se posle. E pa ljudi, okupala sam se, oprala kosu, pripremila lice za šminku i namazala losion za telo, za hidrataciju, ne za ovo potamnjivanje, zato što mislim da sam stvarno dovoljno potamnjala. Evo što vidite, kakve su mi nogice, mislim, evo ovako je prava boja negde, tako nešto, ne znam i ja. Uglavnom, sada ću da skuvam kafu i da šminkam prvo oči, to mi je najvažnije da ja to našminkam. Neću odmah da stavljam puder, već kasnije, jer je sad tek 2 i nešto. Ako sad stavim puder, do večera spreznojit ću se 300 puta, tako da najbitnije je da ja uradim oči, a lako ćemo za ostalo. Tako da, otišla sam da kuvam kafu i da se šminkam. Dala sam sebi kutak za šminkanje, zato što ovde sam jedino podigla roletne. Tu mi je muzika. Ja tu kako se umorim da legnem. Tako da sada ćemo da se šminkamo. Mnogo je toplo, stvarno je pretoplo, ja ne znam. A ne znam da uključim klimu, tačno bi mi ovde udarilo glavu. Oh, idemo kakva mi je kafa. Sad sve lako. Šalim se, baš mi je lepa kafa. Ovo je Jakobs krim, prelepa. Prvo ćemo malo da očupamo obrvice. To je da vam ovo ne šuškao, da izvadim paleticu, pa ćemo koristiti. I. Šta još imamo? A dobro znam, ovo mi je za da nalepim flaster. Ja vidim i ugledala. Nisam ga očistila. Jebika, šta ću. Ništa strašno. Pošto nemam primer, idemo sa ovim. Mogli biste da priđete malkice. Priđite mi, priđite mi. Koliko ću morati ovo da editujem? Ne znam, nebitno, hajde da pričamo nešto. Znači, prvo ćemo ovo da uradimo. Mogu bi malo da smanjimo muziku ako pali nam da pričam. Ovo
ali ako budem pričala, ako onako ću vas odužiti. A sad je već 2.11. Kako brzo vreme ide. Znači, ako se spremate za absolventsko ili bilo gdje, spremajte se na vreme, zato što vreme leti. Kada ti je nešto ovako. Ovako. Četkica. Stavljamo eyeliner. Znači, možemo da se ubijemo ovdje. Nadamo se najboljem. Šta ćemo od podloge? Ovako, ono što ćemo sigurno koristiti jeste ova i iz druge paletice. Gdje si pošla? O, bre, gdje ste pošli svi? Nemoj me nervirati, stoj tu. Samo mi fali što me nerviraš. Ovako. Iz ove palete, L'Orealove, mnogo su dobre, znači toliko pigmentovane, ovu ćemo da koristimo i ovu sve što je dobro. Naredni korak, idemo malo sa zemljanijim, ili prvo da razmišljamo ove. Ček, malo ću ovako ovdje. Uzela sam iz ove paletice ovu u čošku. Da se pomešaju, pa ću da ih pomešam. Jer ne bih ni da bude totalno crno, jer nekako lepše uz moje oči idu. Kako smo učili u tutorialima? Dakle, uhvatimo za dno i laganim pokretima kružiš dok ti dupe ne ispadne. Ni da ti dupe ne ispadne, nego da ti ruka ne otpadne. To sam htjela da kažem. I obavezno otvoriš usta kao da si riba. Ovako. Vidite razliku sad. Naravno da nema memorije, samo da vam pokažem kako sam našminkala oči. Rešila sam da ne stavljam eyeliner, nego samo ovako. I vidite zašto nisam prvo puder, jer sve spada. I odoh malkice da iscrtam senkom tamnom eyeliner kao eyeliner. I to vam je to. Ljudi! Baš mi je lepo. Ljudi. Ovo je moja haljina. Sada će se odmaći. Samo još kosu da uvijem. I to vam je to. Ne možete baš cijelo da me vidite. Ali da. Ovo je moj look za absolventsko. Kosa je još mokra. Moram da je osušim i posle da je uvijem u talase. Jako sam zadovoljna, jako sam srećna. Evo sad ću vas pustiti na vidjeti. This is me, this is me, this is me! Anđelija je ponosna na sebe kako izgleda, jer zna kako je izgledala pre 2 godine. I pre svega zato što se osjeća dobro, tako i izgleda. Tako da, sve što je unutra vidi se s polja. Joj, dočekah i ovaj dan da sebi kažem rada si, divna si. Mislim, to da govorim svaki dan, nego sad sam posebna mačkuću. Hvala da se slikam dok mi nisu došli ljudi. Sad kad sam se slikala 368 puta, onda mi se nijedna slika ne sviđa. Ali dobro. Trebala bi da sušim kosu, moji su krenuli iz čačka. Baš sam sam nekako uzbuđena. Kako vam se čini? Ja smatram da sam se našminkala kao profi. Đavo nosi hradu. Ne anđele vaše. Otišla sam. Thank you.
hoćeš da budeš? Stigli smo, ljudi! Stigli smo u hotel. Prelepo je i bit će nam prelepo. Da, ja ne znam da ću išto snimiti posle ovoga, možda snimam na cijelu dan. Pijemo vode, smo previše žedne, klima je ovdje pa je bar malo hladnije. Šumarice u 2 ujutru, pola 3. Evo kako izgledaju. Ovo sam ja. Ovo su šumarice. I ako mi pitate da li me je strah što idem sama, pokušavam da se ne plašim. Jer kao, ovo je siguran grad. Meni neće niko ništa. Aj. Juj, kako me bole stopala. Ptičice u 3 ujutru. Jedini retard koji je u 3 ujutru ovdje.